A sljedeća na redu je kandidatkinja pod rednim brojem 7, Tina Turner. Ups, Bucka, izvinjavam se. Simpatično. Jako. Pa da nemam ništa protiv onog Tina Turner. Pa samo sam hteo po toj frizuri, jako je onako baš Tina Turner fazon, tako nešto, tako? Da, da, da. To je, pretpostavljam, naš frizer Miki Panković. Takvić Akademija, da, naravno. Oni prave najdivnije frizure na svetu. Bucka, reci nam šta ćeš nam otpevati večeras? Pevam pesmu koju će nas predstavljati na Euroviziji ove godine, Marija Šerifović, Molitva. Interesantno. Pretpostavljam biti moja molitva, ali ne znam zašto. Moj kolega basista je rekao za tu pesmu, ja kad je pevam, da se ja molim za sendvič. Pa nek bude da se molim za sendvič. Neka bude sendvič. A za Bucku možete glasiti tako što ćete ukucati broj 7 i poslati ga na 4 trojke. Izvoli, Bucka. Hvala. Da sklopim postelja prazna terasa, a život se topi i nestaje brzo kod lanom od lan, ko razum da gubim, jer stvarnosti ne primećujem. Još uvek te ljubim, još uvek ti slepo verujem, ko luda ne znam kuda, ljubavi se nove bojim, a dane žive rane više ne brojim. Molitva kao žar mojim usnama je, molitva mjesto reči samo ime tvoje. Nebo zna kao ja koliko puta sam ponovila to. Baš kao ja, da je ime tvoje moja jedina. Al Bogu ne mogu lagati sve dok se molim, a lažem ako kažem da te ne volim. Zna, baš kao ja, koliko puta sam ponovila to. Nebo zna, baš kao ja, da je ime tvoje moja molitva. Čuli smo svih.